Pa Veljko je jedan iskren tip muškarca i on ne zna da se folira, neposredan je, emocije ne pokazuje baš često, ali ja znam da prepoznam njegove emocije kad je on namršten, a ne samo kad zaista ih, bar se potrudi da ih pokaže. Znaš kako diše, jel? Znam kako diše, da, i ja sam nekako želela oduvek da upoznam muškarca koji će biti pravi otac moje deci, koji će biti pravi muž, biti prava podrška. I od te silne valjda moje želje i molitve da se nekad taj muškarac dogodi, on se i dogodio. Meni je Bog poslao mog muža. Zbog čega si raskidala sa prethodnim partnerima? Šta ti je smetalo? Šta to Veljko ima što eto niko od njih nije imao? Pa niko od njih nije bio hrabar, iako se iskreno ni ne sećam sad kakav je ko bio generalno, ali niko nije bio hrabar i nije mogao da prati ženu kao što sam ja. Moj karakter je izuzetno onako upečatljiv, jak je i muškarci